Naš naredni gost je gospodin Ivan Birtašić. Tema nam je životna priča, svako ima svoju priču. Ivan je odlučio da njegovu podeli sa nama i našim gledalcima. Ivane, dobro jutro, dobrodošli. I pozivamo ljude koji imaju interesantne biografije. Zašto neka lica koja su na svim televizijama gostuju, moramo ljude iz naroda da filmišemo koji imaju životnog iskustva i koji bolje razumeju šta nam se dešava nego ovi javni likovi, junaci naše. Da mi zapravo vidimo šta se dešava u našem narodu. Ivane, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao, bolje našao celu Srbiju našu u boljem svetlu, boljem izdanju po pitanju braka. Koliko buda se ti ženje? Čekajte, evo ja čitam ovako ovdje. Kaže, otac petoro dece sa tri žene. Tako je. Hajde ispričajte nam vašu priču. Pa, oženio sam se veoma mlad prvi put, verovatno da bih stigao da se oženim još koji put, jel tako? Sa nepunih 18 godina sam ušao u prvi brak. To je bilo u Zagrebu, u Sesvetama kod Zagreba, gdje sam učio zanat. Znači, bio sam druga godina srednje škole i već sam se oženio. Supruga Nedeljka. Matoša, devojačko i, naravno, Birtašić postaje, rodila mi je čerku 74. godine, sina 88. godine. Zorica je čerka iz prvog braka i sin Željko, oba dvoje žive. Zašto se je razveli? Pa nakon 23 godine, malo mojim ženama izgleda udari novac u glavu. Što nije slučaj sa ovom suprugom. Čekajte, vi imate sada treću ženu i oženjeni ste sada, u srećnom ste braku. Nevenčana supruga, Stanica i čerkica od 3 godine. I čerkica od 3 godine imate? Čerkica od 3 godine, da, iako sam još 65. Jesu žene zadovoljne ako ima para u kući ili ljubav traje dok ima para? Mislim da ljubav traje dok ima para. Kad nema para, nema ni ljubav. Nema veselja, nema muzike, nema ljubavi, nema... Šta se dešava? Kako ste vi osnovali udruženje, to jest nevladinu organizaciju Mene i moj tata voli? Kako je došlo do toga i šta znači? Evo ovako, udruženje je da se borimo muževi i svi ovi oštećeni u ovim brakovima, gdje ga supruga samo okrene 192 i gotovo, on ide u zatvor. Slučajeve, on ide u zatvor. Nema nikakva prava. Nikakva prava, nikakva. Da mnoge ljude srećem po buvljacima, njima je zabranjeno da dolaze u svoj stan, supruga našla nekog policajca, čim nađe policajca, istera ga iz stana, ljudi prodaju po buvljacima, godinu dana ne sme da se približe, niti je razvod braka. Mnoge žene su iskoristile te moderne evropske zakone da se reše muževa i da uživaju sa ljubavnicima. Ne znam, za moju suprugu ne želim da tvrdim. Mnogo ju volim da bih tvrdio da ima ljubavnika. Vi sada govorite... A je li si siguran da nema tvoja žena ljubavnika? Čekajte, samo ovako. Znači, vi sada govorite o vašoj... Trećoj supruzi. Trećoj sa kojom sada imate dete. Čerkica tri godine. Ona je vas u sred korone optužila da ste vršili fizičko nasilje nad njom, a dokazano je zapravo bilo da je ona ta koja je nad vama vršila nasilje. Šta ti ona radi? Ovako da vam kažem. Znači, šta mi je radila? Dokazano je da je nisam ni dotakao. Ni tada kad je pozvala policiju i na sudu je kristalno jasno rekla da ju nisam tukao. Da je kroz priču rekla da je ona mene udarila i da je meni curila krv. Ali to nije bilo tad taj put. To je bilo ranije. Mi smo propatili. Mi smo 6 godina bili u azilu u Nemačkoj. U Esenu smo bili 2 godine. Pa smo bili kod ruže u humanom srcu, koju bi spomenuo u očajnoj konotaciji. Ono sve što se reklamira ruže, humano srce, Šabac, ja bi mogao da negiram. Kao korisnik? Kao korisnik. Bili smo 6-7 mjeseci, to je katastrofa. To je jad, prljavština, mačke, psi, bolesni, prljavi, neuredni. Što ste uopšte bili tamo, samo da uputimo naše... Ovako da vam kažem... Mojom greškom i greškom mog najmlađeg sina Bojana Birtašića smo pali u problem da smo ostali bez struje u kući koja sveukupno ima kvadraturu kuća i zgrade 1770 kvadrata u Petlovačkoj Šapci. Znači, ja... 1000 kvadrata? Da, 1770 kvadrata. I kako ste završili u azilu? 17 i po ari. Nisam radio, nisam imao za struju.
Sin je kockao kladionicu, pravio čuda, pravio skandale. I jednostavno smo ostali dužni distribuciji koja me i dan danas proganja, pa čak hoće... Koliko si dužan za struju? Bilo je 450.000, pa sam ja to sveo sada na nekih oko 200.000 za struju. Razumijete? A šta je s tom kućom u 1000 kvadrata? Evo je, stoji prazno, sad sam prepadio. Jer živi neko u toj kući? Sad niko ne živi. To vam je kao... Čekaj, ti si završio u azilu, a kuća od 1000 kvadrata. Gdje si tu kuću ti napravio? Ja sam držao nekoliko firmi ranije i sada spremam da otvorim firmu. Kako si propao? Imam mojih grešaka, neću da kažem 1001, ali ima dosta. Ti se kocko pio? Ne, nikada. Piće, da. Kocka nikada. Pušač nisam, ne psujem od 2000. godine. Ti se opijao? Pa opijao sam se. Nema reči, ja moram da priznam. I sam si kriv što ti se... Ima veliki udeo moje krivice. Da, onda ima, vidite ovako, jednu ogromnu sumu novca nam je taj najmlađi sin bacio kroz kladionice. Obogatio je jednog kladioničara u selu Petlovača, Miroslav Aleksić. Koliko je on izgubio na kocku? Pa izgubio je 60-70.000 eura, najmanje što bih ja mogao da kažem da znam koliko je izgubio. A da zato ima četvoro dece i da ta deca jedva preživljavaju, jer on i dan danas kocka. I ja mu sad iz ovih stopa poručujem, Bojane, dosta je, imaš 26 godina, stani sa kockom, gaji decu. Radi u firmi, postavljaju liju betonske ploče po Beogradu, po Kragujevcu, Čačku, po celoj Srbiji. Dobro plaćen posao. 100.000 dinara on ima platu, ali on to možda i ne donese ni dinar kući od toga svega. Samo ovako sada da definišemo, pošto smo počeli sa i porodičnim nasiljem do koje je došlo, ili bar zbog čega ste vi optuženi, da li vi sada viđete vašu ćerkicu od 3 godine? Ćerkicu viđam na kašičicu, znači jedan sat radni dan i 3 sata, svaki drugi vikend 3 sata. To mi se sud doneo? To je sud doneo odluku i Centar za socijalni rad, koji čini mi se da manipuliše sudom. A uz manipulaciju Centra za socijalni rad bih naveo da moja supruga u stvari manipuliše sudom, policijom u Novosadskom. A gdje ti stanuš? Ja sam sada podstanar u Novom Sadu, u Cetinskoj ulici 40, stan broj 15. A zašto ne prodaš kuću od 1000 kvadrata? Ne mogu da je prodam, jer je mrtav kapital u selu Petlovač. Koliko košta kuća od 1000 kvadrata? Pazite, kad neprijatelj mi je procenio kuću na 150.000 maraka. Kad kažem neprijatelj, to je banka gde sam bio podigao kredit. Znači, oni su postali svog ovoga. Ti uzela banka kuću? Nije uzela kuću. Uspeo sam nekako da izbalansiram i taj kredit je zakasnio. A smiješ li da uđeš? Zastario, pardon. Kuću ako nisi platio struju? Smem ja da uđem u kuću, ali nema struje. Ja sam sad bio, za prošli ili pretprošli vikend sam bio 2 dana, spao, palio sam sveću da bih ušao u kuću. Razumete, katastrofa je, kuća je nova. Meni je žao što vam nisam dostavio slik. Vi ste rekli da trenutno imate zabranu čak i telefonskog i Viber poziva za vašoj supruzi, jer ste na Ivana. Ivana Ćerkica, da. Ćerkica, njen rođendan, ste digli frku što je vaša supruga dovela nepoznate ljude u stan, hara korona, a i dalje supruzi ne smijem prići na 50 metara, što se ne odnosi na Ivanicu, ali kako, ne mogu telefonirati do 11.12. Teško će uspjeti vidjeti voljenu Ćerkicu, a kamo li isto tako voljenu ženu, ženicu, moju milu Stanicu? Nemoj da plaću. Može plaću, ljudsko je. Strahovito ju volim. Ništa mi nije jasno. Zašto ona tebe ostavila? Pa pazite, ona se, ja i to moram sad da navedem, žao mi, ali moram, od 2002. moja supruga se leči od psihičkih problema, psihičke bolesti. Onda još da kažem, ovu režiju je ona napravila i prvom mužu. Nešto mnogo slično je napravila i njemu. Isti tip prijava, isto sve, ja sam čitao dokumenta, to je strašno. Znači, ona je meni napravila reprizu Dragana toga Andrića, njenog bivšeg supruga. Reprizu njegovog života je napravila meni. Ona ima ćerku, 17 godina i sina, 9 ili 10 godina sa njim, žive u Rumi. Živjeli su 6 ili 7 godina u hraniteljskoj porodici. Mogu samo da vas pitam, ako je vaša supruga se leči od psihičkih problema, kako je moguće da je socijalna služba i sud odelio njoj dete?
Prvo su joj dodelili dete, drugo, da vam budem iskren, oni o detetu ne razmišljaju. Oni za dete ne pitaju. Oni su, mi, nas dvoje smo sada u sporu. Ja sam ih molio... Čekaj, ona je rekla da si ti nasilnik i da zbog porodičnog nasilja dete pripada njoj i da, da vi imate zabranu prilaska. Da se približavaš. Njoj ne, na 50 metara. Kad si je poslije put video? Pa video sam je pre dve ili tri nedelje i nju i čerkicu. Ali na daljinu? Pa, eto tako, na 51-2 metra mi je pustila čerkicu. Ona je na 50 metara i ona pusti čerku ka tebi. Pusti mi čerkicu na zaštićenom trotoaru, provereno. Jone, što vi sad očekujete? Jeste li vi podneli neke zahteve, neke tužbe? Ja... Evo, vaša organizacija i tata, mene i moj tata voli. Naravno, to se podrazumeva, ali ideja vaše nevladine organizacije, mene i moj tata voli, je upravo govori o tome da su prevelika možda prava i da se za prevelika prava zalaže za žene, ali da muškarci koji jesu žrtve i koji to ne mogu da dokažu, stradaju, da i oni tekako stradaju, da dete ima pravo da ima i oca koji je voli. Drago mi je da ste mi postavili to pitanje. Obratio sam se Milošu Vučeviću, gradonačelniku Novog Sada. Evo, malo pre bio ovde. Ovde bio? Da. Žao mi da ga nisam video. Znači, obratio sam mu se sa molbom da nam odrede lokaciju, da zidamo kuću. Kao što je sigurna kuća. Kao sigurna kuća za žene. Da ozidamo jednu za muževe. 82 čoveka je ležalo u zatvoru kada sam ja ležao. Isto zbog porodičnog nasilja. Da, prvi put 20 dana kad mi je prvi put prijavila. Pa drugi put 30 dana samo što sam je nazvao sa 100 km. Iz Petlovače sam je nazvao. Ne iz Novog Sada. Nisam bio u Novom Sadu. Po preporuci policije sam otišao u Petlovaču da boravim, da se udaljem od supruge. Ivane, vi nikada, da li ste vi nekada udarili svoju suprugu? Ne. Nisam ni jednu, od sve tri ni jednu nisam udarila. Vi ste žrtva. Što je interesantno. Ja ispadam... Kolateralna šteta udruženja. Ali evo, ti voliš moju suprugu i jako te je prijavila, jako te je poslala u zatvor. Ja ju volim i da budem iskren, želim da mi se što pre vrati ona i što pre da mi vrati dete. Ja sam uspeo, evo, upravo preko gospodina Miloša Vučevića i mnogih drugih, ja sam uspeo da dete prebacim iz jednog vrtića u drugi, jer je bila na skoro 15 km i je morala da je vozi svaki dan da bi stigla u bolnicu da radi kao čistačica, da bi stigla na posao do 7 sati, razumete? Ivane, mi imamo želju da ispratimo i vašu priču, da damo podršku svim žrtvama nasilja, ako god oni bili i muškarci i žene. Tvoja supruga bude žela da se javi, možemo i nju da... Čućemo i njenu stranu priče, naravno uvek to je dve strane priče. Možete i zajedno dođete. Dve strane medalje. Ja bih želeo da dođemo zajedno. Jer, pazite... Najbolje da dođete zajedno. Njena izjava da ju nisam tukao, da ju nisam udario. I ona je rekla, kaže, psihički me maltretirao. A ja zamolim sutkinju da uđe u zapisnik, da Donald Trump maltretira čitav svet psihički, pa mnoge i ubije, i otruje, i šta im sve ne radi. Nemo da se porodiš s Trumpom. Ali, da, nisu mi... Da, supruga mi nije dozvolila da se poredim sa Trumpom. Ali Trump sme psihički da maltretira čitav svet i okolino. Ivane, hvala vam za vašu stranu priče. Kao što su uvek rekli, uvek postoji druga strana priče i naravno da smo radi da saslušamo, ali isto tako da pokrenemo... Šta si hteo za kraj? Hteo sam da zamolim da, ako je moguće, pustimo recimo tekući račun udruženja. Ja sam se obratio Novaku Đokoviću s mnogima. Dobro, dobro, ali to je drugi put, ne može to preko televizije. Dobro. Ali si ispričao svoju priču, pa mogu. Meni moj tata voli, vrlo verovatno postoji na društvenim mrežama i na internetu i mogu da se informišu za nevladinu organizaciju. Imamo sajt, imamo sve. Mene i moj tata voli. Javit ću se. Ivane, hvala vam najlepše. Hvala vama.